očekujemo da unapredimo, odnosno uvećamo broj članova ovde i da započnemo sa nekim aktivnostima. Članovi Mensa su generalno vrlo radoznali ljudi i u razgovorima sa članovima po celoj Srbiji zaključili smo da malo je ljudi bilo u Pirotu, a baš smo želeli da napravimo neku aktivnost ovde i planirali smo za, mislim, tokom ove godine bude u proleće, ali eto, izjelovili su nam se planovi zbog ovih svih problema koje imamo u celom svetu. Tako da ćemo onda uraditi testiranje sa nadom da će neko od narednih proleća biti moment kada možemo da organizujemo jedan skup veći u Pirotu za sve članove Mensa Srbije.